Rođeni Piroćanac koji godinama živi i radi u Grdelici. Iako je završio Građevinsko-arhitektonski fakultet, bavi se slikarstvom. Svojim delom zaintrigirao je mnoge svetske kritičare, a Švajcarci o njemu čak i snimaju film. Sa nama je danas Nebojša Stojković, u umetničkim krugovima poznat kao Joškin Šiljan. Dobar dan. Dobar dan. Zbog čega baš taj pseudonim? Pa šta je, znam, ja toliko sam po znaku navoda kreativno izmišljao zbog čega to ime, da sad ni ne znam. A u stvari se istina nikad ne zna, to je neka istina ili laganje isto kreativni čin, tako da je to ime u stvari neki koncept ime. Da kasnije se razradio priču da odvoji moju ličnost, moj ego, Nebojšu, od kreativnog bića koje obitava u meni, odnosno s kojim se ja poistovećujem, a to je igrom slučaja kao da od dva nadimka, pa NN, jer sam smatrao da najbolje mogu da radim kao nepoznati autor, ali međutim su kasnije to treba da se vidi, ono i onda i bili su potpuno u pravu da ne možeš da radiš čisto zbog sebe, nego uvek radiš zbog drugih. Zbog čega ste se odlučili da, kažem, da promenite profesiju i da počnete da se bavite slikarstvom? Pa to je baš pitanje, to je i ovi Švajcarci, baš ih interesuje. To je stvarno nekako, da li je približavanje rata, to je bilo tu pred rat i stvarno tad je nekako su mi slike bile su crne sa 1000 likova, kosturi, ne znam. Jednostavno kao da je neka antena sam bio. Drugo, imao sam povredu teške ruke. Pre toga sam malako crtkao, ali nije ništa ozbiljno. Onda se rodio sin, naišle su te krizne godine 90. I došlo je tako, ne znam, neki unutrašnji poriv. Ja sam stvarno ostavio građanje, ja se nisam paralelno bavio. Znači da ne, nego sam radio po prodavnicama u magazinu, bilo šta samo, jer sam rekao, ta diploma više je greška i kraj. A kako ste se odlučili da pređete iz Pirota u Grdelicu, tamo radite, stvarate, imate atelje? Pa nisam ja prešao, ja to je, majka mi je iz Pirotskog kraja, baba je tamo, mislim, sa Stare planine. I tamo su bili na službi, otac je bio geometar i ja sam rođen u Pirotu, a brat u Beloj Palanci. Izlažete od 1994. Izložbe su vam bile, to jest vaši radovi su bile izlagani i u Srbiji, i u inostranstvu. Kako publika reaguje na vaša dela ovde, a kako, da kažem, sa strane? Da li imate neke razlike? Da li ste vi osetili neku razliku u tome ili... Pa, razlika što te više znaju, na primjer, u Grdelici ja pravim izložbe koje pravim i napolju i bilo gde, nije ni bitno. Jer suština je da kad po znaku navoda na malim mestima beznačajno pravite, da tad treba značajnije da radite nego tamo gde kao po znaku navoda te razumije. Od 94. zvanično počinjem da izlažim, a ja sam pre toga kao nepoznati autor u izlogu i ne znam, poklonom, nema pojma, a prvo ovde u kulturnom centru je bila ta izložba i baš imali su i problema zbog mene, zato što je bila koncept izložba, tad sam bio baš pod velikim uticajem zen budizma, pravio sam nazive koane, stavljao male sitne nazive ispod crteža, pa pošto su morali da to čitaju, onda su se morali da sagnu, onda je tu bio rock'n'roll, se svirao, onda je haiku poeziju, jedan tu doktor, njegov brat je pesnik, pa je čitao njegove pesme, tako da je bilo vrlo neobično. Crteji su bili stvarno ono švajotini i bile je knjiga utisaka, pa je tako bila od toga da, na primer, u knjigi utisaka stoji, kaže, bolje da si dupe obrisao nego što si ocrtao. Ali, s druge strane, kaže, odeljenje treće, jedan, osnovne škole, te oduševljeno je vašim slikama i želim vam veliki uspjeh. Iz vrtića su, na primjer, tad sam poznao dosta prijatelja koji su ukapirali da je to jedna vrsta ozbiljnog zezanja. Znači, iz vrtića ta ekipa, i dan danas smo veliki prijatelji, kasnije smo u novoj radionici radili, oni su dovodili malu decu da se, eto, da se raspolože. Mario Delcourt, nekadašnji kustos muzeja u Lozani, o vama priprema film.
Kako je uopšte došlo do te saradnje i kada će film konačno da izađe u svetlo javno? Pa ja, kad su mi podudili, to je bilo na koloniji na Zlatiboru, kao, ovi, tu su neki švajcarski, ovo će da snime film, dobro. I pričamo mi, nema problema. Znači, ipak ja nisam nešto posebno to, mislio sam kao ovo na televiziji, znam, ovi iz Jagodine dolazi jedan iz RTS-a snimao, pričaš to i on ti objavi. Prokusno, nema problema. Ne. Međutim, nisam ni znao ni ko je, ni šta je, ni kakav je film u stvari. E, posle se postavilo pa priče, on je došao da vidi i počeo to snimanje, išli smo na Staru planinu. Prati moje ono, interesovanje, zašto slikam. Onda je video da ja imam neverovatnu produkciju, znači radovi. Ja sam samo tokom bombardovanja svaki dan po 10, 20, 30 crtežera. Znači to je, ima 2-3 sobe crteže samo. I znači on je, tad kad video rad, kad video kakav je moj pristup, onda su krenuli, prvo je trebao bude kratki taj dokumentarni film, onda su kasnije ipak odlučili da je veliki materijal i onda su došli sledeće godine ponovno da snimaju i onda se ja umeđu vremenu saznao da je on bio kustos, da je veliki umetnik i onda je veliki fotograf i da snima filmove, onda sam vidio sve te njegove filmove o znaku navoda čudacima, odnosno nekim slični kao što sam ja koji rade kao po znaku navoda nenormalni. Pa dok li se stiglo sa tim filmom? Pa on je završeno, znači oni su bili prošle godine, sve je snimljeno, to što ih je još interesuo, trenutno koliko znam, prevod je. Umeđu vremenu, znači paralelno sa filmom koji će da bude u njihovom kulturnom centru u Lozani, je i dogovorena izložba, oni su izvršili izbor mojih radova, isto se prevodi u trenutku, to će da bude negde od novembra do, ne znam, maja, pošto tamo na polju, jedno u Parizu smo imali izložbu 9 meseci, a kod nas nedelju dana, 15 dana, pre nego što postaje slike ti treba da ih skideš. Da. Objavljeni su i zapisi Baba Mileve. Ko je Baba Mileva i šta predstavljaju ti vaši zapisi? Pa meni inputi su stvarno, ne znam, možda sam tako krivo nasađen, ali ta pokojna Baba Mileva, Bog duše da prosto kaže, bila fenomenalna žena. Stvarno, nešto mi je baba, nego bila dobra žena, kako ti kažem. Ja seća se ona u Gradelicu i sedne onda u centar i broj. Ja rekao, Milevki, šta to radiš? Kaže, ma ne mogu da idem po ovu stazu, mora idem okolo, pa brojim koliko deca ima da im kupi čokoladu. Znači. I ona je meni rekla, kaže, blago si ga tebi, sinko, Neško, niko te ne razume. Tako da je, tu uvek sam uzimao nju nekako, ne znam, i za Niški crtež je bila tema komunikacija, pošto ja baš imam verziju prema tim, da ne kažem, NVO nazivima, te komunikacija, te interakcija, nema pojma tamo. Ja sam se zezao i onda kao baba mi s onog sveta šalje za ovaj svet zapise i onda su puno i poverovali da je li ti pametna baba, pa kao da stano, a ne vide da ja napišem da su zapisi sada, ona umrla pre 5 godina. Ali vremenom je nekad, ne znam, kao da je, kao stvarno kad je ta koncentrisala, da bi došla, odnosno mislio, ja sam zapisničar, stvarno samo čekam i imam osjećaj, prilike se sećam babe, onda kao da dobijem njen lik, tako, i onda se pojavi misao. I ja sam svestan, zato i retko, to evo nešto sa Stefanom sad, se znam to da objavim, teraju me da objavim to, ali ja to napišem možda negde i pošaljem i to idem iz vode. Često radite i sa decom, održavate radionice i ovde je bila zimska škola isto u Leskovačkom kulturnom centru. Kako radite sa decom? Ima li među njima velikih umetnika? Pa ne, ja to je lična stvar, da li je umetnik, da li je talentovan, ja sam baš protiv toga. To ti je dato, ako ima sluh ili ne znam šta ja znam, to treba da iskoristiš. Ako neko ima visinu, pa ne može svi da budu divaci, znaš. Ali ima rode se po 2,5 metra, pa ništa, nisu košarkaši. Tako isto ima i talent za muziku, ono, da će da bude, ne. Sa decom radim jer, naročito, jedne godine sam angažao iz centra za socijalni, posle i specijalne škole, onda sam počeo s ovim u kreativni centar vrtić. Meni iz prostog razloga zato što je lakši kontakt u tim manjim godinama sa bićem.
Ovo se sa starijim je na osnovu ličnosti, na osnovu onog što je izvršeno socijalizacije. Već je na neki način ta individualnost uopštena. Znači, on gubi se individualnost da bi on bio član neke grupe, da bi bio dobar đak, da bi bio dobar Srbije, da im pojma šta sve živo, kako nas mesi. Dok su tu navio, naročito tu do četvrte godine i naravno pod znakom navoda, što mi kažemo, deca ometeno razvoj, ranije su bili te debil, ne znam kako su ih sve zvali, kod njih ima to nivo emotivnog, logički je stvarno, imaju poteškoće da uspostavi kontakt, ali emotivno su mnogo jači od nas. Tako da sam eto i dosta s njima tu komunikaciju ili taj direktni kontakt mi je omogućio da, jer to je u stvari kako da dođem da komuniciram sa slikom, da se slika sama sebe realizuje, odnosno da ja postanem deo slike, je i druženje sa decom, druženje sa decom u mentalnom razvoju i sa druženjem sa ljudima koji su potpuno van nekih šablona. Kažete da vam često dela nazivaju švrljotinama, pa šta znače, šta predstavljaju te vaše švrljotine i kako ih vi doživljavate? Pa to je protok, ja kažem, sve dok ide voda, ona je potok. Kad stane, ona je bara. Znači, da se omogući protok švrljotina je da si stalno, kao dete kad si igra u pesku. Evo sad imam unuku i ona stvarno, ona jednostavno, i materijali, ona odmah buba, vidi bubu. Mi ne vidimo ni put kojim idemo, ona vidi bubu. Znači, to kreativno biće sve ti interesantan, kiša, i onda mene podsjeti na trenutak kao da mi bljesne, kao kad ono grad smo je padao mi za spokojnim bratom, izađemo pa pleze, da nam padne grad, oni nas guraju, ili kad smo gazili po baru, to više nema, ne primećemo ništa, a mislimo da sve primećemo, u stvari ništa ne primećemo, prolazimo pored drvo ko tursko groblje, a ova malečka ga zagrli pa mu kaže zdravo drvo, jer mu je neko, eto. Dobitnik ste mnogobrojnih nagrada kako kod nas, tako i u svetu. Koja vam je najdraža možda? Nagrade, to su, ja samo jednu reč, on su izađen nagrade. Pa to je neka potreba za odvajanjem, zato što to je ta socijalizacija. Da li sam ja, sećam se, Anđelković, sedimo, malo smo popili tamo u hotelu, onaj park, mislim, i on kaže za Stojko ovog. Kaže, to je najveći, jedan od najvećih niških slikara. Kako što vređaš čoveka, grdna mi, pa Niš, grdan, znači, kažeš da je dobar, to je, ja mislim, da li je veći Matisse ili Picasso, ko može to da meri? U kreativnom smislu, kreativna bića se dopunjuju i razmenjuju se, i kreativno biće je uvek, obuhvata sve, ceo univerzum, i glupo sad kad ja deo sam tog univerzuma da se upoređujem sa drugim, kao da li je bolja kruška ili jabuka, mislim to je sve isto. Nagrade se daju, eto, nekad su bile nagrade mogućnost finansiranja, sad su glupost, mislim daju ti nagradu, papir i šta imaš od toga. Ranije on, sveća se ovaj iz Žitnog potoka, sad je stao mozak, on dobije nagradu, još ko student dobije nagradu i kupi kola. U redu je to, to imaš jedan način da se finansiraju. Sad niko niti razmišlja od čega da prije slobodni umetnici da žive, što završavaju fakultete, čime da se bavi. Nema ni jedno radno mesto, u lokalnoj samoupravi nemate ni jedno radno mesto za likovnjaka. Niti za vajara, niti za nikog. Ja pričam i u Španiji, imaš obavezno u svaku komisiju i umetnik. Stavno on dođe u kafiće, kaže čekaj, ne može ovo, treba nam gosti dođe i kaže, gledaj kakav je kič kod nas, niko ništa. Nemaju jednostavno, a s druge strane završavamo, završavaju stvar. I za kraj, je li imate možda neko omiljeno delo koje vam je, koje ste radili, za koje ste se vezali, slika ili crtež ili? To kad je slučajno i dok slikam, ako je u trenutku deliću sekunde mi se učini nešto dobro, to je u suštini najgore, gospode. To kad, ko kad neku uspomenu čuvaš na nešto, kao jeo si nekad pasulje ili si se s nekom ženom, ja kao muškarac ženom poljubio, pa pamtim taj poljubac, pa ja s drugom ženom da mogu se poljubio. Treba prvo da odbacim.
Ma, sad da završimo tu priču od mog, od moje žene rođak, pa umrla mu je čerka skoro pre pola godina od raka, jedinica, i on jednostavno u šoku, ono, ne može da se opasulji, i on mi baš priča, idu od pija sa nekom starijom babom, i ona, on to priča kako čerka, kako ovo, kako ona, a tek ona baba. Noce, okreni se. On se, kaže, ja se okrenem, i ona kaže, pa vidiš da ni nema. To je cela suština. Ako neko nešto zadrži, šta zadrži? Mi čuvamo jelo frižider pa se pokvari. I to u uslovima za čuvanje. A mi uzdemo se neku uspomenu. Pa bio taj trenutak, živelo se kraj, oto, šta ću uspomenu. Skoro ste imali izložbu ovde u Leskovcu u Narodnom muzeju, Hod hodi. Jel planirate još nešto da radite u nekom skorijem? Pa evo idem sutra u Nišu, Julijan, onda skinem izložbu. Bilo je super tamo, je bilo stvarno, je prostor ovde. Pa imam sad uvek koncert, treba da idemo u grad, treba da radimo nešto tamo međunarodna neka likovna kolonija. U stvari nije likovna kolonija, kupila je jedna naša iz Bosne, kupila crkvu, pa hoće da nešto kao Hundertwasser da oslikava to. Pa onda učestvujem u jednom isto međunarodnom, to su na pergamentu, to je na ono neko, na koži, to već drugi put učestvujem. Novosvetsko trijenale naše, koje zna, se u Beograd održava, to isto, evo, završavam radove. I to, mislim, kao nema nešto. Ok, hvala puno. Ja sam Bojana Antić, a vi ste gledali emisiju 15 minuta.